Dimitrije, zbog čega baš basket? Pa jednostavno ja imam trener profesionalnu košarku i želeo sam da vidim kako, pošto se dosta razlikuje od profesionalne košarke, htio sam da vidim kako se razlikuje. Da li si zadovoljan radom ovde? Naravno, fair, okej. Okay. Steklo si verovatno novo znanje. Da, tako je. Šta je ono što je u basketu recimo najzanimljivije? I po čemu se basket razlikuje od klasične košarke? Pa razlikuje se po tome što u basketu je malo grublja igra dozvoljena i za napad ima 12 sekundi, dok u profesionalnoj košarci ima 24. U basketu se igra do 21 ili 10 minuta, a u košarci ima 4 četvrtine po 10 minuta. Da, verovatno ovako basket je dinamičniji, je li tako? Jeste, da. Mnogo, kako da kažem, je... Brži, tako? Brži, da. Brži.